Gospodin Čelar, ove trening utakmice u stvari imaju pre svega i taj cilj da pomognu treneru, da, pored ostalog, da vide neke detalje, da proceni, da nešto popravi. Ono što je moj utisak, da je lopta išla. Da je išla dobro u većem delu utakmice, ali tamo gde je trebalo se završiti, tamo nije bilo dobro. Nije bilo... Govorim prvi, o prvom poluvremenu, drugo je bilo onako. Dok smo na detalje izgledali samo kao ekipa, i to je nedopustivo, i to je posledica jednostavno pristupa utakmici. Ono što smo imali na pripremama, pravi stav, profesionalno obavljanje obaveza koje smo stavili ispred ekipe od prvog do poslednjeg minuta, ono što nas je krasilo tokom priprema i tokom većeg dela jesenjeg prvenstva, nismo imali na ovoj utakmici. Sad, u pravu ste, ove utakmice su odlične i jedina pozitivna stvar u današnjem danu i u ovoj utakmici koja je, od kad sam ja stigao u Pirot, i jeste prijateljska, jeste kontrolna, međutim, dosta je bilo propusta. Tako da je jedino pozitivno što imamo još dve nedelje da doteramo. Ali znate kako kažu, sutra nikom nije obećano i možda i neki moji planovi za prvo kolo će se promeniti i počet će neki drugi igrači od onih koji su planirani. Zato imamo, ja verujem u ovom momentu, 16-17 spremnih igrača koji mogu da počnu prvo kolo i koji mogu da iznesu veći deo prolećnih obaveza i gledat ću otvorenih očiju kako će to da izgleda. Tako da za mene nije razočarenje, prosto nisam očekivao ovakav pristup na ovoj utakmici koja je pred sam kraj, koja je jako bitna, i vidjet ćemo u narednim danima, ćemo korigovati. Dobro, promenila se malo atmosfera, vratili ste se ovde, sve to trebalo nekako malo i da se sredi. Međutim, ono što je drastično bila velika razlika, to je da je došla veoma ambiciozna, jaka ekipa što se tiče načina ponašanja, igre. Oni su odigrali jednu prvenstvenu utakmicu i rekao iznenadili vaše igrače. Prosto, znate, kad protivnik ima energiju, kad je vi nemate, je. Onda je on u drastičnoj prednosti. Dobija više duela, ničijih lopti, u tom nekom nepovezanom fudbalu koji smo danas videli, koji mi ne želimo da igramo, oni su bili u prednosti. Jedna stvarno dobra takmičarska ekipa, solidna za taj rang takmičenja, čak što više, vrlo su me prijatno iznenadili, svaka čast i treneru, njihovom i klubu. I mene raduje što smo imali tako jaku proveru. I da vam kažem nešto bolje, da nam se ovo desi sada, dve nedelje pre, nego da živimo u zabludi da smo još uvek sazreli. Još uvek nismo sazreli, još uvek nemamo pravilan pristup, makar imamo ga na momente, i to ne sme. Ako želimo da budemo ekipa koja će ostaviti utisak u proličnom delu, ne smemo da imamo ovoliko oscilacija. Upravo tako, samo još jedan detalj hoću. U prvom poluvremenu su oni igrali zatvorenije, vi ste imali loptu, međutim, ono što mene na neki način brine, ja sam manje zabrinut od vas izgleda, a to je da samo završnicu možda treba popraviti. To je moj utisak iz prvog poluvremena. Ovo drugo poluvreme, oni su videli da mogu da nešto naprave više, dali gol i onda počeli da ratuje. No da, ma to prosto nikad ne razmišljamo preterano o protivniku. Mi nismo radili stvari koje radimo i koje smo sposobni i koje sam uveren da možemo da igramo ne na jednom nivou, nego na 3-4 nivoa više fudbala, i mi ćemo to tražiti i tražit ćemo ekipu koja može da iznese stvari koje mi radimo u trenažnom procesu i koje može u velikoj meri da prenese na utakmicu. Tako da prosto to je to. Kada mnogo puta dođete u završnicu, povećava vam se procenat šansi da date golove. Imamo dosta igrača koji su sposobni i dobri realizatori, međutim kad nisu na energiji na kojoj treba da budu, onda ne mogu ni jednostavne stvari da rade, a to su, na primjer, kada se probije bok da se isprati na drugoj stativi. To su stvari koje ponavljamo stalno i koje moraju da se poštuju. Kad ne radite ono što vam je u opisu poslan, da ni ne možete dati gol. Za kraj, dobro je što je ovo došlo sad, ima vremena i za korekcije, ali i za neke lekcije u slučionicu. Tako je.